Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu ćemo pričati o negi kose, to jest nezi kose, izvinjavam se. Kako ja negujem svoju kosu i koje preparate koristim i daću vam neke trikove i savete. Ovako, za početak, bitno je kojim šamponom perete kosu i način u koji perete kosu. Ja svoju kosu nikada ne sapunjam, to jest nikada ne stavljam šampon na krajeve, nego uvek na kore, na kožu glave, to masiram, trljam, isperem i još jednom operem. Ja uglavnom perem kosu dva puta, to jest imam dva šamponiranja, iz razloga što prvi put ja imam mnogo masnu kožu i masnu kosu i brzo se masti i onda je bar po meni pogodno da operem dva puta. Prvi put ne zapeni toliko, drugi put bude onako puno pene i lepo sapere. Sljedeća stvar koju radim, ja nanosim regenerator za kosu. Mislim da nije bitno koji, zato što ih ja često menjam, ali uglavnom nanesem regenerator i dok je tako mokra, ja je raščešljam i ostavim da deluje. Nekih 2-3 minuta. Onda isperem, pa ponovo stavim samo ne regenerator, nego pakovanje. Pakovanje držim 15 minuta i onda operem kosu. Sljedeća stvar koja je jako bitna je da kosu ne trljate peškirom ovako, zato što se kosa tada jako mrsi i posle toga je jako teško da je raščešljate. Moj savjet je da kosu lepo peškirom samo ovako malo stegnete, da peškir upije tu vlagu i ostavite par minuta da se ona u peškiru prosuši. Zatim, ja koristim Gliss Repair. Ovaj Gliss je za... Samo moment... Sa hidrolizovanim keratinom. Za suvu, opterećenu kosu, trenutno raščešljavanje i zaštita od lomljanja kose. Da, ja je najviše koristim za raščešljavanje, ali volim i kako miriše i obožavam te prskalice. Kosa mi bude mekana i glatka i zadovoljena sam ovim preparatom. Sljedeća stvar koju nanosim je... Ovo su stilove silikonske kapi, samo što se ove nanose na cijelu kosu, zato što su protiv lomljenja kose. Ja imam prirodno pravu kosu i sklona je lomljenju, pogotovo kada vežem gumicu, ostane mi onako gumice. Tako da zadovoljna sam ovim preparatom i toplo ga preporučam. Sljedeća stvar koju nanosim... ovo je, kako se zove, ulje za kosu, to jest kokosovo ulje. Jako mi se sviđa, od kako sam počela da koristim kokosovo ulje, kosa mi je mnogo svilenkastija, mnogo mekša i lepša. Druga stvar, kokosovo ulje možete da nanesete i pre pranja. Nekad sam praktikovala, kada imam jel te vremena, da natopim cijelu kosu kokosovim uljem i da je ostavim par minuta, pa onda da je operem. Mada ovo kokosovo ulje možete nanositi i na suvu i na vlažnu kosu. Dobar je zato što hidrira kosu, dubinski hidrira i revitalizuje vlasi vaše kose, pružajući intenzivni sjaj i mekoću, baš ono što sam rekla. Jako je lepa kosa posle toga. Sljedeća stvar
koja mi se mnogo sviđa je ova Sabrinina krema za sjaj kose i daj, mislim, ajde, pored toga što joj daje sjaj, isto joj daje tu glatkoću, svilenkastost, baš onako, po meni, za devojke koje imaju pravu kosu, jako dobra, dobra i za stilizovanje, pošto i jeste krema za stilizovanje i za sjaj kose, znači, nemam reči. Stvarno, ovo je čudo koje sam otkrila pre neki dan i jako sam zadovoljna. I trenutno šampon koji koristim je ovaj Xiaomin. Nedavno sam ga probala i zaista mi se sviđa. Ja mnogo volim preparate za kosu, za lice, za telo, sve te mackalice i uživam u tome. Zaista, volim da ih isprobavam i sada sam trenutno, eto, našla neke proizvode koji mi odgovaraju. Ništa od ovoga nije skupo. Znači, sve ovo je, svaki od ovih proizvoda je tipa 200 dinara, 300, znači baš je onako pristupačno i samim tim dugo traje, nećete sigurno nositi pola kila proizvoda na kosi. To bi bilo to što se tiče mene. Nadam se da sam vam dala neke korisne savete i da ste uživale. Ukoliko je neko od vas nov na mom kanalu, zamolila bih ga da stisne dugme subscribe kako bi mi pomogao da se ovaj kanal širi i bude što bolji, kvalitetniji. I to bi bilo to. Ljubim vas i volim puno. Ćao!